pošto ti je danas godišnjica braka, da li si, nisi ništa kupio za rođendan, rekao si da bi dinamit poklonio, ali da li si joj kupio nešto za godišnjicu? Ranije ste imali te običaje? Ma meni je Aleksandar je bilo 7 mjeseci, tako da sam joj kupio emotivnu sovicu. Pre nekoliko dana, ili da? Dan i po, dva. Pre dan i po. Tako da sam joj kupio emotivnu sovicu. Stvarno? Da, ova je bila rođendanska, ona peva pesmu, unutra ima ćebe i drži šoljicu. Mislim, to je ono nešto što kupujem trenutno, nikom više ništa nisam. Da li Aleksandra ti nije supruga, Dalila jeste? Nije. Kako nije? Kako jeste? Po zakonima Republike Srbije dalje jeste. Ne, u glavi možda nije, ali... Pa u glavi, pa bitno je u glavi. To što je u zakonu, koga briga dok se otvori zakon i da ti to vam, koga interesuje za zakon? Da li si je kupio poklon za godišnjicu? Ne. Ne? Ne. A da moraš da je kupiš, stavio i odneo? Sad pitao si me to. Ne, pitao sam te za rođendan, izvini. Ona danas ima dva slavlje. Ima slavlje povodom godišnjice braka i povodom rođendana. Za svaki povod dovi poklon. Solnu kiselinu. Solnu kiselinu. Pa da. Osim, samo ne bi dao Đoletu da popije. Đole ipak moj komšija iz veterinara, ne bi mogao da se njemu nešto desi. Da. Da kalira 100 grama. Kako, sad pretpostavljam da ćeš, znam već šta ćeš mi reći. O tome ne razmišljam, to ne pratim i ta osoba me ne interesuje u životu. Ali neminovno je da si neke stvari koliko toliko video po portalima, društvenim mrežama, možda ti neko i pošalje. Kako ti deluje Dalila i njeno ponašanje po završetku zadruge? To me ne zanima, to ne čitam. A luđeš sigurno, pa mislim, vidiš. Neke stvari nemoguće da ne ispratiš. Ne kažem, ako uđeš u tekst o Dalili, aha, evo, interesuje ga, pratiš tamo bivša žena radi. Ne, nego prosto vidiš na kojoj misli slučajno letiš. Ne, pa ne može niko ni da vidi kad ja kliknem na telefonu gde god ja da uđem. Ja stvarno, kad vidim facu, bilo koga iz zadruge, ne kliknem. Ni na koga ne kliknem. Ma ništa, samo sam gledao Zoricu Marković, juče sam se smeo. Pogledam tako nešto što mi bude interesantno i smiješno. Da ja gledam ovdje što dođe pola njih pa palamudi, nešto prosipaju mlade besede, pa sami se sebi usiru tako što će opet da mole Boga da uđu u šestu sezonu. Mene to ne interesuje. Da ja ulazim, čitam i sve to nešto lažno, koga briga? Uopšte govorim ne za sve, ali za dosta njih. Mene to ne zanima. Ja uopšte niti pratim zadrugu, pratim tebe, pratim Ivanu, pratim Milana, pratim koga treba da pratim što se tiče ovog projekta. Izvini, na Instagramu me ne pratiš. Nemoguće. A važno da Đoleta kralja pratiš. A vidiš kako ti je zabavno Đoleta. Ali Đole mi je komšija. Ajde bre, zapratim na Twitteru i to zato što sam ga ja nagovorio da napravi taj Twitter. Sad ne znam da li si se povukao. Ubacio si mi u vatru. Da te nešto prozivaju, ali na Instagramu... Stvarno, evo, izvini, molim te. Sramota. Zapratio sam Darka i zapratite ga vi. Stvarno, kad vidim glave, uopšte ne ulazim. Ne sad da mene to... Prvo što mene zanima, drugo što... Uopšte nebitne informacije. Kad znam da sve što se negdje dešava... Dobro, ali jasno ti je što te ovo pitam. Zato što Dalila ti je bila supruga, živjeli ste zajedno, imali planove za budućnosti. Negdje normalno da pričamo sada i o tebi, kako ti živiš napolju, kako živi ona i tako dalje. Kada je u pitanju njen boravak napolju, od kako se zadruga završila, negdje mišljenja su podeljena. Ima onih ljudi koji je vole ili kojima je simpatična i kažu pa i treba da živi, što se kaže, život punim plućima, sva što je proživjela i sad vi biste voljeli da je vidite sa kapuljačom uplakanu da sedi u četiri zida. Ne, desilo se šta se desilo, nasila dalje, tako i treba. A s druge strane ima i oni koji kažu da možda preteruje, da se bahato ponaša, non stop slika i snima šampanjce, Rolexe, skupa kola, ne znam nija šta. I čak postoje oni treći koji kažu, vidi se i ta, kao, želi zapravo da pokaže narodu da je srećna, da je ništa ne dotiče i da ona fura dalje, ali zapravo se iza toga krije možda i neka tuga i neka bol. Ti je najbolje znaš. Ja uopšte ne... Ja 90% stvari toga neću komentarišem. Narod koji se uključuje da je narod pita je taj narod u tri grupe koji si ih naveo, koji komentarišu jedno, gledaju na te sve situacije sa nekog različitog aspekta. Ja sad da ulazim u to da ja budem jedan od tog naroda, ne pada mi na pamet. Ja sam to nešto otpisao od sebe, ne zanimam, prebacio kanal. Ćao, zdravo, ne interesuje. Prebaciš kanal kad je vidiš? Uopšte ne sija nam televizor u kući. Nema, ne interesuje me, znači, glas. Ja uopšte narod pitan i ne pratim. Mislim, u svakoj emisiji me uvijek neko provlači, komentarisao je negativno. Nikom se nisam oglasio na story, nikog ne spominjem, nikom, niti šta sad ja da nekom pišem poruke, ej, znaš šta, trebalo bi ovo. Ne. Baš sam se distancirao zato što smatram da ne mogu da uspem u stvarnom životu ako sam i dalje baziran
reality format, reality učesnike i nereality dešavanje. Ko je šta o meni rekao da ja sad uvodim demante, ko je lajkova meni sliku, da li ja treba nekog da blokiram, zašto pratim? Ali si zato Đoleta ničim izazvao. Đole ide odmah na rendaljku. Zato što neću da mi izlaze određene glave. Sve negde gde je početak, kada je bio svaki tak, sve moguće da je sve išlo na blok. I nema više. Ti možeš na Instagramu da blokiraš i tag i sve što ti pade. Pa još samo nisu izmislili da staviš glavu neću da odmah po liku blokira. Još samo to da izmisle biće Instagram top. Ja, to je čudno, sastavljaju filtere, operišu se 15 puta dnevno i tako dalje. Džave, ona simetrija lica kad uradi onaj biometrijski pasoš, ba to možeš da staviš na sebe trepavicu, ne znam šta, Joe Line prepoznava sve. Tako da, i veliki šef kakav je drone napravio. Jel si vidio onaj dron policajac? Pa vidio sam. Koji hapsi odmah vezuje se dok ne stigne fondoracija, vezan si ča. A slušaj, zamišljam sad zadruga, stigne pismo, napravi neko sranje, ide dron, dolazi, bata, ide hapsi to ono žica. Ne vodite zatvor, da. I nosite tamo u jezero. E, pa znaš što sad se obrati fanovima, pa nek ti kupe od PRDC-a taj novi Željkov dron. Da, ja bi mu još nešto stavio da bi bude još jače. I slušaj, i digneš tamo veternik i ti ovako voziš ga, ona ide Đole Kralj, locira, samo dok ga zaveže. Njemu samo noge da se kotrlja, neće nikad stati. Eto ti. Pa vidiš, mogu. Naruči PRDC, kontaktiraj. Tamo gde treba da uzmemo to da mogu da hapsim. Da hapsim po selu, što se kaže. Svako ko mi ne odgovara. Znači, sa Dalilom nikakav kontakt ne želiš? Ne, ma ne uopšte. Ja sam rekao... Kako bi reagao kada bi je sreo? Pa bilo je emisija. Dobro, kada bi je sreo možda na ulici ili u nekom istom društvu? Po promenim glavom. Jedno mi je bilo, nego je Aleksandar rekla da su bili u... Što je bio početak u tržnom centru. Bo mene to ne zanima. Ja sam rekao, ja kad izađem napolje, tad je sve u mojim rukama. Ja dok sam u reality, moram da slušam komentare pojedinaca za koje ne znam da li mi žele dobro, da li žele da mi isprovociraju da opet udaram i lupam, da li žele namerno da posvađu mene i Aleksandru. Ne ulazim u njihove namere. Dok sam bio u reality, mogli su da komentarišu i da to negde, da to malo utiče na mene. Zato što ako mi neko postavi pitanje, koje naravno interesuje odgovor napolju tebe kao voditelja, ljude koji gledaju i po komentarima društvenih mreža, onda će to da ostavi na mene onako, znaš, ono, otvorena su mi leđa i samo ubacuju mi kamenje, znaš, i to ono vruće, ono, žara mi ubacuju. Ali napolju ne može niko to da uradi, ne može niko da me načine. I ono što dozvolim na svom telefonu, ja dozvoljavam. Ja, ako hoću nekog da uklonim, ja uklonim. Čini se da si, i to je, ako mene pitaš pohvalno, da si vrlo rigorozan i striktan kada su te neke stvari u pitanju. Da, ja sam rekao, ja, i unutra kada sam presekao, kada sam rekao, to je to. Znači, ne znam šta da bude. Gotovo, gotovo. Samo što, eto, bile su neke čudne okolnosti gde mi nisu verovali, opet imaju pravo da mi ne veruju. Ali opet, ja kažem, vreme je pred nama. Vreme će najbolje pokazati sve. Sve dok ovo, s ovim mogu ja da upravljam, kao što upravljam sa svojim životom, meni ne može niko ništa. Ja mogu sad da ustanem, da odem odavde, ako meni nešto smeta. Mogu da blokiram nek, mogu da sklonim koga ja hoću. Sad ove pretnje, ja treba da biram pitanje. Ne, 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 kažem telefon, blokiram, kontakt, pozivi. Ali ako meni prija i ja želim da se nastavljam, meni će to sve biti dostupno, ja ću da idem huha po stolju. Meni ne treba, meni baš briga da mi opadne profil na nula. E, za što mi interesuje, to sam nešto danas razmišljao. Uspešan si u logovanju i ti, Aleksandra, imate dva zasebna kanala. Da, to raspusti se o pameti, imao si nekada zajednički, bolje ovako da se razvoji. Za ne daj Bože. E sad, ti si sa Dalilom imao onaj svoj YouTube kanal, po ostavinskoj to nekoj raspravi. Gde je to završilo? To je kod nje. Da. Znači, ovaj sad njen lični kanal... Po zakonu bi trebalo 17.865 pratilaca da ide na moj kanal. Da podelite na dva dela. Šali se. Čekaj da te pitam. Ovaj kanal koji je sad njen, preko njega ona vloguje, zove se Dalila Dragović. Da li je to ona i vaš nekada zajednički, samo ga ona preimenovala? Pa ne znam, nisam ulazio, mislim da jeste. Pošto vidio sam da je pre nekoliko dana slavila 100.000 followersa ili subscribera, kako god, što znači da se ne hvali možda realnom cifrom, nego si joj i ti u tome pomogao, ako je to taj nekada zajednički kanal. Pa dobro, što ako se hvali lažima, hvali se lažnim prezimenom, to prezimen je njeno. Ljudi pitaju što ti toliko smeta što ona nosi tvoje prezime? Pa što bi nosio nečije prezime kad ti taj neko ne odgovara više, taj neko, mislim, bilo je dešavanje kroz reality. Ovako, onako, bla, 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 bla. Majka ti ovakva, brat onakav, da. I na kraju ti to prezime odgovara više nego tvoje rođeno koje ti nosi otac. Mislim, ne kapiram, ali to su neke čudne sile, mene to ne interesuje. Ja sam rekao, ja ću sve u životu rešiti polako, ali efektno. Rekao si čak i to ćeš rešiti sudskim putem, ako ona to sama već ne bude rešiti. Kod mene se sve to reši i to bude onako gromoglasno, ali tiho.
Znaš, ne valim ja sad da tu ja... Tiho dok ne dođe do te eksplozije. Da, onda ja to lepo upakujem i naravno lepo zovem medije. U tom trenutku sam kreirao snimak za YouTube i to sve bude povezano dok vi objavite članak, informaciju, tad je meni snimak i to, razumeš? Tu smo, pomažemo se. Negde, da, pomažemo se. Tako da to mi odgovara i uopšte ne želim da trčim pred rudu. Znaš ono. A čekaj, da li si se raspitao sudski, da li to uopšte može, da li je izvodljivo da supružnik nakon razvoda zadrži prezime bivšeg supružnika? Mislim, imamo te neke primere i na estradnoj sceni, zato te pitam. Pa da, to može sve da se ganja sudski. Ti, čini mi se da si nam objasnio neki prethodni put da možeš da tražiš, da zahtevaš to, u smislu da im staviš do znanja da je ona osramotila, da kažem, tvoje prezime, ili da? Osramotila, da, da. U ko znaš šta? Ma može svašta. Mislim, samo treba imati dobrog advokata i da se to sve dobro napiše. Znaš kako si... I da se dobar Kićanović, da. I CV kad se popunjava, izašao mi momak na internetu, kao pita, on je pita kao šta radiš i sad ona kao, ne znam, slažem u butiku stvari. I sad on kaže stručno, kad on to upakuje za CV, to je bato, vidi naziv. Ja kad bi pročito, rekao bi primi, ko zna šta. Znaš, ovo je doktor nauka. Stvar je kako se sve to napiše, kako se ta lepo tužba sroči. Da to sve ide onako svojim, ali da bude efektno. Kad dođe sve do toga, to će se sve rešiti. Ali ako ne bude moglo, Bože zdrave, da se uda pa taj neki neko skine prezime, neko uzme drugu i onda će neki drugi da nosi taj teret sa sobom. Znaš ono, vrući krompirići bata. Jel misliš da njoj nije čudno ili da joj nije nimalo neprijatno kada treba negde da ode da završi nešto, da se predstavi i kaže Dalila Dragojević? Puno pojma. Ona radno ne interesuje. Meni je neprijatno. Meni je sramno. Mislim, sad ti kad kažeš, ono, loš osjećaj, znaš, ono, Bože, što sam dozvolio sebi, vrate, kroz život. Znaš, ono, posavetovao bih svakog u životu, ali znam da tad ne možeš nikom ništa ni reći. Bratni savjetnik, vidi. Ali dobro, i na greškama tih ljudi koji su pogrešili ili imali takvu neku situaciju u životu i treba učiti, mislim. Pa da, ali zato ljudi kada dođu u godine... Ako to možemo nazvati greškom, je li to greška bila? Da možda vratiš vreme, je li bi ponovo sve proživao tako, pa sad... Znaš zašto te pitam? Zato što si možda iz tih nekih životnih situacija nešto naučio i sada te je to učinilo drugačije, možda zrelim, pametnijim. Ili bi menjao sve? Pa, znaš kako? Promenio bi sve, ali mislim da ne bi sad došao do ovoga svega što je sad trenutno. Tako da u životu ništa ne bi menjao. I ništa nije bez razloga, ali da? Da, ništa nije bez razloga i mislim da je sve onako kreirano onako kako treba. Da to neko ko sudbina ti namesti. Jedino što bi promenio kod sebe, ono, posvetio bi se više školi i neko ko bi se posvetio jezicima, da naučim jezike, mislim da bi to u životu najpotrebnije, da mogu da vratim vreme. Neko ko bi više rad na sebi, neke knjige bi izuzeo da čitam, nešto bi malo bi sklenuo s kompjutera. To je ono, ali ovako sad nešto, mislim da ne bi sad sedeo ovako. I uložio bi pare u giros, a ne u ograd. Da, znaš kako, sve to u životu nauči, zato što stvari ljudi kad kažu, da su meni tvoje godine. Opekli su se svi ljudi na i sitnici i na krukli stvari. Koliko sad imaš, 27? 27, da. I mislim da mi je ovo dobra životna lekcija. Da mogu da pomognem i nekom pored sebe. I daj Bože najveća, mislim. Pa da. Ili najbolnija. Da, i još pri to što je to, prošao sam kroz reality, gdje uopšte nije lako, gdje slušaš sve komentare i svako komentariše tu situaciju na neki svoj način, ali negdje ja sam sve to zapamtio. Znaš, i onda negdje mogu da se stavim u glavu svakog tog koji je mene komentarisao i da dam savjet sa sto nekih aspekata. Tako da, dobra lekcija i uopšte reality i to sve što mi se desilo. Tako da što se mene tiče... Da li si video, evo još jedno pitanje, pa ćemo na naredno uključenje, da će Dalila... sama ovaj put ostvariti vaš nekadašnji zajednički san. A to je podizanje te ograde oko te čuvene vaše porodične kuće u Gornjem Šepku. Nije naša kuća, to je njena kuća. Zar niste govorili da je vaša, da ste zajedno gradili, zajedno ulagali novac? Ništa, bato. Moja kuća, evo mamo kuća. Zar možda njen plac, odnosno to je njen otac. Da sredim. Treba da sredim. Dobro, Dene, to je bila tvoja kuća. Realno jeste. Žali Bože. Onda kada si ti otišli svoje porodične kuće, tebi je ono bilo dobro. Pa jeste. Bio sam azilant. Dugo smo pričali, pa čak posle i izbijali šale na račun te ograde. Mislim, ja se i dan danas zezam na taj račun. I moram da vam otkrim jednu tajnu. To su mi šapnuli zapravo kada sam sedao tamo u nekoj emisiji. Dejan, Sandra Rešić, Đedović i ko je tu već bio. U vreme dok su se svi družili, neko od njih kaže... Šta biste sada, na primjer Sandra kaže, šta biste sada uradili da
se reality pauzira na 15 dana. Svako na 15 dana može da ide kući da radi šta god hoće. I onda se vraćamo i sad ovaj kaže, u, ja bi otišao na putovanje, ovaj bi otišao tamo, ovaj bi ne znam ja šta radi. Kaže, Dejan, pa ja bih otišao gori šepak da završim ogradu. I svi su naravno umali od smeha. Dobro, posle, to ono, posle sam se sprdao sam na svoj račun. Zato što... Dobro, nekad je i lakše tako. Da, lakše je i ono kad posprdaš sam da shvatiš u suštini kakav si idiot. Znaš? Čekaj, Dalila, sad ja sam gledao na Instagramu, gradi tu ogradu, majstori su po ceo dan tamo, neka visoka ograda će biti. Kaže, Dalila, dižem kao kineski zid oko te kuće 3 metra i rekla je da će praviti svečano otvaranje ograde u Gornjem Ševku. Da li očekuješ pozivnicu, da li ćeš otići? Ne. Ja trebam u kući da dignem u krov, neke vizije, nešto. Sprat Biljana i dalje ne da? Da. Da je. Ali sad nema snajke nikakve, razumeš, nisam sad u pa braku. Pa dobro, ima potencijalnu snajku. Pa dobro, to je druga stvar, ali nisam sad došao, mama, hoću ja da ide krov, kao ja. Više ne znam ni da sad pitam, jednom pitao za sprat haos nastao. Pa da, ma nije, bro, nego onako ja ćosa, došao da mogu sad sebe, sad da se vratim u taj period, da mogu sebe da vidim kad sam pravio taj problem, kako bi samo sebi pukao šamarčinu. Izbio bi i umnjak i kupnjak. Si shvatio koliko si možda bio nezreo, brzoplet? Da. Ali to je što ja kažem... Bezobrazan, to je što ja kažem, reality. To su ti komentari. Sad treba, sad izbori se, treba zajedno... A, ja kao u to, oni... Ja, da, to je to. Ja gazdi. Na kraju sam počeo i sebe i svoje. I na kraju sam zbog svih tih ljudi koji tako komentarišu preko tastature pogazio sve svoje, a nisam trebao. Razumeš? Da li su te tad i ti fanovi tada, tebi Dalile, trovali protiv tvojih roditelja i porodice generalno? Uvek bude tih komentara i ovakvih i onakvih. Meni, na primjer, stigne poruka zašto je Aleksandra kući, tvoja mama sigurno neće da je vidi. Kao neko, XY. A što je ona u svojoj kući? Da, kao što je ono što ona nije... Pa devojka ima svoje obaveze, brate mili. Ima svoju majku, ima svoje obaveze, otišla kući, treba da završi nešto, ide kod doktora, ide vamo... Mislim, ni ko nju... Aj, ne znam, nije mi jasno zašto ljudi očekuju prvo kada jedan ljubavni par izađe iz realitija da se odmah venčaju. E, to je. Prvo oni to, naprave problem. A drugo, zbog čega, pa i današnji partneri, nebitno da li izašli iz realitija ili napolju, moraju 24 sata da budu jedno sa drugim. Ne znam, zato što su bolesni. Ja, bila je neka devojka mi slala non stop glasovan poruk, ja sam s tim porukama vadio od smeha, taj glas, taj ton, ta tenzija. Ona je uznemirena ozbiljno zbog glasa. To je, ja, evo, Aleksandra snima story. Ja sam prošao pored, mislim, prođem pored Aleksandra, nešto sam išao da pogledam. Dejane, šta se to dešava sa vama? Zašto si prošao pored nje dok je snimala story? Nešto tu nije dobro. Ja sad ne mogu da verujem, ja sad odim rekao, daj da ti imam story. Šta su oni primetili na osnovu čega su već razvijeli neki scenarij? Ona snima sebe u Egiptu, pije piće, otiš, prolazim pored, idem da uzmem. Sad ona snima story, ja sad kao, znaš. Ili ne ulazi u kadar ili kad uđeš da to bude nešto romantično. I onda oni ti vrše pressing, takav pritisak, da ljudi koji nisu prošli ovo što sam ja prošao, prihvate to, misle da je to normalno, da je normalno da ti radiš sve te nenormalne stvari koje sam radio ja. Budalaština. I zato smo mi i opstali. Hvala Bogu, funkcionišemo najnormalnije, zato što ona živi svoj život, ja živim svoj život, a smo ga upakovali da to bude zajedničko. I treba. I tako je najbolje. A sad da i bi ja... I zajedno ste dalje opstali... Ma da, da bi ja sad im lažim profilima tamo Titor ili da ona nešto tamo, ma kakvi. Da. Hvala ti, Dejane. Hajmo da čujemo vaša pitanja. Zamolit ću, pohvalite, iskudite šta god, ali da čujemo...